Da. Molim. Pa šta kažete za sad za ovu muku što je komšija do? Pa on si znaje ko mu je na srce. A šta ćete vi? Pa i mi te kad ćemo i vidjeti. Jesu dolazili kod vas veterinari? Jesu. I? Vadiši krv. Mogu li da ih vidim? Gde su vam svinje? Možeš. Ajde. Ajde. Znamo se ti ja. Da? Pa može. Poznaješ li me ti? Pa ne, sećam se. Na. Paun. Neša Paunović. Koje si godište? 41. Ja sam mlađi od tebe 7 godina. A poznaješ me, da? Pa sećam se. Kamo ih? Ej! I šta, samo im krv uzeli? A ti se ne mešaš sa njim ništa za sad? Sa koga? Sa komšijom gde su pronašli? Ne. Nisam. Daj Bože da su zdrave. Pa, ni rekao še do danas da dođe za tato. Nisu vam javili ništa? Nisu. A su obilazili druge? Pa sve je poselo. I je dezinfikovano tu sve? Pa tu... Ne sude, ostiše mi vodu tu da zagazim kada dojdem. Aha. Da im stavljam ranu. Ja perem te karine, smijem da čuvam. A kamo je voda, gde? Gde kokoštjećem, imam kokoštjeće se. Pa morate da dezinfikujete. Pa ja pitnem malo koliko ću. No, da li se bojem bol? Pa. To je bati. Čuvajte ih, pazite. Muči se čovjek, muči. Pa dobro, nema ovoj, ne leči, nego odmah biva. Ja sam 80 godine, pa u topli do jednu godinu bati telci. Pa izlipsaše 100 komada. Pa dojde Duško, dodiše veterinarci, pa dojde Duško direktora. Reče ljudi za ovo nema lek, nego gde vi sutra dira rasturite. Da se odlučite svak svoje, pa 10 dana, 12 dana izgledate kući, pa izberete na onu stranu planinu. Ovo je zaraženo. I te kaj na primo i poslednje... Dobro, čuvajte ih. Ima li neko da pomaže? Pa imam sinovani na rabotu, baba pomaga. Baba? Baba. Pomaže li baba? Pa pomaže, ako ne saka da koljemo, kada pečemo. Da.